Čak evo u pesmicu što smo napisali, ono i moj deo, znači sve što treba, ako bi mogli bukvalno na 10 minuta bar njenu kucu da dovedu. Njenog loli, da. U redu, zapamtio sam šta si rekao. I onda bih ja negdje za čoška sačekao s kucom i to bi zrezen iz djeje. Jako bi to znači. Romantično slovo, moram priznati. Hvala drugo, a sad, možda me sačekaj sam da pozovem Milana za ovaj drugi deo. Ja bih te zamolio da to sa Milanom ostavimo za malo kasnije. Okej, okay, hoćeš nas ti zvati? Tako je, slovo, pozvaću vas ja. Hvala puno drugo i obavesti me.